Biti dete poznatih ličnosti očigledno nije lako. To odrastanje u centru pažnje zaista zna da bude teško, pogotovo ako su roditelji Kim Kardashian i Kanye West koji izgleda obožavaju medijsku pažnju. To je ono sa čim se najstarije dete Kim Kardashian i Kanye Westa, North, susreće i bori svakodnevno. Otkako je rođena u junu 2013. North je izazvala veliko interesovanje javnosti, a to je samo podstaklo Kim Kardashian da aktivno gurne svoju ćerku u centar pažnje i u medije. North West je još kao mala imala mnogo nezaboravnih trenutaka, ali ljudi se ipak brinu za njenu budućnost. Ona raste pred našim očima i to jako brzo. Neki obožavaoci i stručnjaci brinu da se sve dešava nekako prebrzo. I mnogi smatraju da je ona još mala da toliko bude u medijima i tako dalje. Ona se već bavila i manekenstvom i posjećivala raskošne žurke, nosila luksuznu odeću napravljenu za devojke koje su duplo starije od North West. A sada se desilo nešto što niko nije očekivao. North West se pridružila svom ocu na sceni tokom slušanja njegovog novog albuma u Majamiju. North je imala jednu svoju donicu koju je izrepovala i otpevala u očevoj pesmi. North je veoma samouvereno stajala pored svog oca na bini, repovala, džuskala, a tekst pesme je glasio: "Bićemo dominantni ove godine do sledeće, ja sam tvoja najbolja drugarica, gospođa West, nemoj da me izazivaš jer će biti problema." Dok je pevala svoj prvi single, North je izgledala moderno obučena u crnu kožnu jaknu, crnu trenerku, a oko vrata je nosila srebrni lančić. Imala je naravno i kikice, tako da su svi bili oduševljeni ovim njenim nastupom. Međutim, da se vratimo par godina unazad. North West je već 2018. bila podvrgnuta pa nestvarnim standardima lepote. Dok je bila na odmoru na Bali u Indoneziji, Kim Kardashian je podelila sliku sebe na bazenu zajedno sa malom Northi i njenim mlađim bratom Saintom. To je delovalo sve super, slika je bila onako slatka porodična slika, sve dok ljudi nisu provalili da je Kim Kardashian photoshopirala tada North struk i glavu. Tada su svi bili šokirani i iako Kim Kardashian nije komentarisala nikad ovu situaciju, to ne bi bio posljednji put da je optužena da je photoshopirala svoju ćerku. Sad 2023. u aprilu Kim je objavila fotku North West koja je obučena bila kao Janet Jackson, a kritičari su brzo primetili da brada od North West izgleda kao da je malo iskrivljena. To je jako tužno, stvarno se nadam da je to samo neka čudna greška ili tako nešto, napisao je neko u komentarima, dok su mnogi drugi to nazvali neuspehom u Photoshopu. North West se pridružila TikToku kada je imala samo 8 godina. Uprkos TikTok pravilima koji brane bilo kome ko ima manje od 13 godina da se pridruži ovoj aplikaciji, North West je prosto bila na toj platformi još u novembru 2021. Iako tehnički deli svoj nalog sa majkom Kim Kardashian, Kanye West je bio potpuno protiv toga da North ima TikTok. On je u jednom intervjuu izjavio da je Kim Kardashian potpuno radila šta hoće i išla protiv njegovih želja, dopuštajući njihove ćerki da koriste društvene mreže tako mala. On je rekao: "Ne želim da moja ćerka nosi Carmin na TikToku ili uopšte da bude na TikToku, ja to ne odobravam." Rekao je tada Kanye West, ali sad da li su se oni umeđu vremenu dogovorili da North ipak može da ima ovu aplikaciju pošto je ona veoma aktivna tamo. Ipak nije samo Kanye West loš policajac u ovoj priči i Kim Kardashian je neke stvari branila svoje ćerki. Recimo, kada je North West tajno snimala uživo na TikToku i dala gledalcima pun obilazak njihove kuće u decembru 2021. A kad je Kim shvatila šta njena ćerka radi, brzo je isključila taj live i rekla: "Znaš da ti to nije dozvoljeno." North je na sličan način upala u nevolju u oktobru 2023. kada je rekla ljudima na live-u, takođe sa svojom majkom, da ima disleksiju. Kim nije bila srećna što je North podelila ovaj problem i rekla: "Namerno ne pričam ljudima o stvarima kroz koje prolaziš."
tada su mnogi kritikovali Kim u fazonu zašto ne dopustiš svoje ćerke da govori s čim se suočava, kao i možda mnogo druge dece na celom svetu, ali eto, to je njena bila odluka vratno da je zaštiti. Kim Kardashian je očigledno spremna na sve da njena najstarija ćerka krene njenim stopama, a da Kim Kardashian sama postane druga Kris Jenner. Mediji su saznali da je Kim Kardashian prijavila čak 4 linije buduće koje će North West imati. Dakle, jedan zaštitni znak koji je prijavila za North West bio je za preparate za kožu, to je za hidrantne kreme, sredstva za čišćenje, parfeme, šminku, pa čak i gel za tuširanje. A prijavila je i zaštitni znak za igračke koji bi potencijalno mogao uključivati lutke itd. A ostala dva su bila za reklamne usluge. Tako da North West već sada ima svoje linije i kozmetike, igračke i tako dalje. Samo pitanje je kada će se to dogoditi i kada će ona krenuti da zarađuje milione. North West je nosila brendiranu odeću od kako se bukvalno rodila. 2016. je otkriveno da je tada North imala preko 200 vrhunskih komada najekskluzivnijih dizajnera. Njena majka se čak zaklela da je sama birala odeću za njenu ćerku, ali North je pronašla sada svoj stil i postala je modni kritičar sopstvene majke. Mnogi kažu da ona mnogo liči na Kanye Westa i da će verovatno biti reperka i možda čak i modna dizajnerka. Iako sada North i nosi ono što ona želi, ima sopstveni stil, ona je viđena čak ove godine kako nosi Gucci jaknu od $20,000, torbu Chanel od $2,500, Prada tašnu $3,500 i tako dalje. E sada, da li je North West sledeća IT devojka? Da li se priprema da postane mega uticajna u budućnosti? Pa evo sad, 2 meseca pre nego što je napunila 10 godina, u junu 2023. North West je krunisana kao jedna od 20 najuticajnijih kreatora na društvenim mrežama trenutno od strane Rolling Stone-a. Tako da, iako su kritikovali Kim Kardashian, očigledno je postigla svoj cilj. Jedan blizak izvor je rekao da čak i ako Kim Kardashian ima dobre namere za svoju ćerku, ona je možda gura ipak predaleko. Pritisak koji na nju vrši je potpuno stvaran, tvrdi blizak izvor Kim Kardashian. Čak i da je tako, čini se da Kim ne odustaje od onoga što se čini da je glavni plan da North pretvori u sledeću IT devojku iz klana Kardashian-Jenner. Ne možemo da ne pomenemo da je jako talentovana i za slikanje i da su čak zapravo optužili Kim Kardashian da je objavila lažna umetnička dela na društvenim mrežama 2021. Da su smislili da je previše dobro da bi ih naslikala North West, ali ipak Kim je bila jako besna i tvrdila je da je njena ćerka autor tih slika. Tako da, šta vi mislite o svemu u ovome? Da li North West prebrzo odrasta? Da li je ovo sve primereno ili ipak ne? I šta generalno mislite o njoj i o Kanyeu i Kim? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.